želi bolji biti, svako od nas želi najviše, svako od nas želi hrabro stati, nove borbe nikad previše. Ti znaš put svoj, kreni njime ponosno, kreni sad korak tvoj, vodi cilju visoko. To je sasvim novi svet, to je sasvim drugi film, to je takvo mesto gdje struči su svi, a uloviti ih moraš ti. I uvek biti najbolji, Pokemon i Okto, Pokemon i Okto. Paunoviću, zašto nisi u čizmama? Na pranju su mi, druže poručniče! Dao si čizme na pranju? Ne, druže poručniče! U vešeraju si rekli da oni ne peru čizme, pa sam morao sam da ih operem. Čizme. Ti to mene jebeš, Paunović. Ne jebem, druže poručniče! Jebeš, jebeš. Danas je sa mnom moj prijatelj Mustafa. Pogledajte mu oči, ludi od droge. Kolega, ja sam tražio obično pojačanje. Zato što smo mnogo zajebani. Da, brate, završimo. Stani na prvi gate, uhvati prvi let. Sa mnom obiđi svet, svaki zemlji grad, svaki kontinent. Nebo nas zove da pobegnemo van dometa. Pusti da vodim te i ceo svet je naš. Svaki grad, svaki jebeni kontinent. Svaki sad, svaki dan, nisam tu cele godine. Samo na bolje vam, sam ne želiš da vodim te. Zavrti globus u krug i ja te vodim na put. Pa najviše mi se sviđa Stari Zavet. Sve su moje poljuljane kosti, drvo sjeća bio u mladosti. Ako radiš trk, moraš da se zagrebaš, ako lomiš ga na levo, ti si moja malena. Šuti, moj dečeče debilni, valje ti je šuti nego što se praviš da znaš nešto. Dobro mislim. Debilčina jedna. Sad ću da te ubijem. Nemoj da pucaš, ej! Nisam zeo! Ja pogledajmo što ja! Uprši, kume, pogodi, jao! Veti ga, man! Ne u tobe! Luda za tobom, što se to može, kad još te čuje?
Zašto ti ne bežiš? Ne umem da čitam. Ako ne primećuješ, ja sam muško, a ti bi trebalo da si žensko. Što bi ja bio ljubomoran na tebe? Pa zato što si peder, pa buljašu jedan. Nala sam da vas na fakultetu ima ko stenica, ali ovo je stvarno degute. Godine su prošle pune muka, ginulo se za slobodu nemo. Ili s pjesmom umjesto jauka, druže ti to mi ti se kunemo. Pa jesi glup, pička ti, materna blesare! Nije monotonija, što me noće dubija, što mi se se razbija, na sitne komade. To je melankolija, nije monotonija, bolest koja probija sve moje blokade. Zemlja od udarca kare, od udarca kare, izleteli su crvi. A deca na sreda male, uspojite pored škole. Kočite prezebre svake, čuvajte nam džake. Da. Stojane. Moli Miki. Jel sapunjaš mačora? Sapunjam. I kako ide? Odlično, ne može da bude bolje. Pavlović upred, nemoj da ti iznabadabadam. Ko je ovo selo, a? Ma koga uopšte boli kura za to? Krku, buju, kroz zelenu košulju. Kad vas izneradi pitanje, zašto ćete jašu dete? Vi ćete besno tvrditi, mangu pivan kvare dete. Rad u školu idem ja, mana nisam neki dobar džak. Imam razne navike, zbog profesorke matematika. Nožim delim sva šta radim, zbog nje ja i koren vadim. Kosinus i sinus brkam, zbog nje noću stalno učim. Kada si se ono davio u Rasinu? Koji je dan bio? Petak? Četvrtak. Kako bre četvrtak, kad si mi 100 puta rekao petak? Četvrtak. A kad te klao tuta bugali? Tuta? Utorak. U petak bre, petak. Pa utorak bre. A koji ti je najnesrećniji dan bio u životu uvek? Subota. Vi masturbirate pred grad, ja nikad ne. Osim ponekad, ja se uvek rešim da se ne olešim i da sretam neku bombu ribu, da se s njom okrešim.
to je ovo, oče Makarije? Postreljeni anđeo koji kažnjava Bog ili satana u ženskom obliku? Ne, oče Leontije. To je što bi vaš narod rekao dobra pička. Na salašu ima jedna baba, njen je unuk najveća baraba. Oh, mala bosonoga, kako živiš bez onoga, kako živiš bez onoga, lole garavoga. Ja se inače u slobodno vreme bavim humanitarnim radom. Spašavam zlostavljene muškarce od ludih žena. Zar moram da vam ponovim? Okanite se njih, jer sve ću da vas polomim. Misli se šta da ti radim, da oduzem te makaze da ti ruke odsečem. Ako još nešto kažeš protiv zvonka Bogdana, šutiraću ti majku i sestru u raspad, nuto dupe dok me ne zavole. Plakala ti majka, plakao ti babo, zaveo te draga, zlato ko ti švabo. Moje suze padaju na gore. Kaće. Halo, zemlja će bre, pa gde ti je masa bre, pičko jedna izdefinisana bre. I sada krećemo, idemo, najzad dati tajnom namo baš je zavodno. Idemo, spasiti sve za nas je izašao. Nemoj jeba da sam ćela. Da nije bilo tebe, ne bi sad skužio da sam ćela, ve. Brš u kurac. Kad pomislim na tebe.
Mnogo boli patka za to. Koji se sa svojim slabašnim snagom suprotstavlja pomamnom besu tigra. 250 kilograma izopačenog, surovog, nemilosrdnog, prepredenog, zlog, svirepog, razjarenog ubice. Šetao sam se po gradu, kiša je padala. U stvari, nije padala, rasipovala je. A da kažem pravo, više sam begao da mene utepa nego što sam se šetao. Mnogo bolje kada stavite širokougaoni objektiv. Koliko šećera? Kašičice i po. Mojte pipo. I got my own feelings, baby. I got my own feelings.
nas dvoje. Meda brunda ljutit je i sve krši lomi, beže sve životinje da i njih ne slomi. Urlavite udara, glava mu se puši, taman da je završi, torta mu se sruši. Vidio sam, vidio sam dok se mama kupa, vidio sam, vidio sam dok se mama kupa, vidio sam, vidio sam dok se mama kupa. Najlepše pile, Pejićevi salaša, jebem ti sve. Najlepše pile, tri puta mis fotogeničnosti dobila nagradu, čoveče. I ja sam morao lično da je zakoljem, dobro ne ja, nego živan. Bogom Mišu. Tolerancija mi nije jača strana, svi drugi greše, a ja sam bez mana. Zajemancija i akcija bez plana. Kata na svapičku, kata na svapičku, kata na svapičku. O, pitka moja terena, skinite mi se s kurca. Kako se jebe, kako se jebe, kako se jebe. Ko si tata, ko si ja, ko si li smo oba dva? Ja sam tvoja devojka. Jevi? Baš mi je drago, ja sam tvoja devojka. Gori New York, Pentagon se pali, Ameriko, dali su ti dali. Gori New York, Pentagon se pali, Ameriko, dali su ti dali. Ovu kocku leda nek me zalede, kad nađu lek na tu. U životu je kao i u kuhinji. Uvek dobro imati odgovarajućeg para. Moja kuhinja, moja pravila. Baš se sladak ne mogu odoljeti, mogla bih te pojesti. Ko voli da se bije, trijezna na robije. Ko voli da se bije, trijezna na robije. Ko voli da se bije, trijezna na robije. Volim ukus tvoga džona, čak i kad na njemu donosiš mi nju. Ću ga samo u glavu, u oko, u nosu, u bradu, u zube, u tuci ga. Ti otaci bi trebalo da znaju kada vrte se te priče po kraju, bolje poslušaj šta sve tato laju. Kažu znaš da danas niko više ne čuva tajnju. Ti si jebala sa svima, ne nisi trebala, a njima si dala. Sad debela i svi te karaju. Jer ja sam Rambo, ja sam Rocky, surovi sam specijalac, krut sam samo prema stoki. Ja sam častan policajac. Pošao rano u zoru, traktor, traktor, traktor će vozi mile, motor će vozi mile, kola pina oko vratina. Traktor, traktor, traktor će vozi mile, motor će vozi mile, kola pina oko vratina. Ako ulaziš u ring, spremi se za rat, spremi se za rat, spremi se za rat. Ako ulaziš u ring, nokautiraj ga sad, nokautiraj ga sad, nokautiraj ga sad. Bratija po kodeks, matira u potresu. Mi smo ta ekipa sa znanjem u posedu, dogovor u pogledu, dovoljan za okup. Ubit ću te pa će ti biti krivo. Ljudi ko ljudi, bit ću batali.
sam jeo benti pa milju pić. Celo benče ću vrati. A šta sam jeo, ne voda ti lupavu ovu glavu. Šta sam jeo? Jo. Zašto krv jao, majke ti ga namio pić? Jo. Zašto ješ bomna tako? Jo. A? Sto jointa hoću ja, neću jedan, neću dva. Osam. Jer ti ko uvek imaš me, imaš me u šaci, imaš me u šaci. Le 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 le, pare padaju sa neba. Le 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 le, dolari. Le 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 le, 200 miliona evra. Ako nije tako, odsecite mi ruke. Znate da je ukusan Pantelija. Sa krova Beograđanke na građane i građanke, ko sve masovne ubice, pucao sam na subice. Sakad zove, sakad zove, ko je na bunaru? Sakad zove, aaaaj, sakad zove. Pici pica, pici pica, u džepu mi samo sića. Pići pića, pići pića, vozi mene ko mladića. Kada nas smeje se, sve dobro je, kada nas smeje se. I turbok je dobio po pički, zato što sere više nek što treba. Dođi mi glave, dođi mi glave, dođi, dođi mi glave, dođi, dođi mi glave. Če se kupaš, tražim te lutam, reci gdje si, eto me tu. Gdje se kupaš, gdje školjke skupljaš, gdje kaziš ježa i malo kuža. Probašio si me. Dva galeba bela u crnoj noći leteli more. Ovako, želim vam svima dobar dan i tako dalje i tako dalje. Nisam ništa ni počela da pričam. Uglavnom, ovaj snimak je namenjen hejterima koji me omalovažavaju, pričaju gluposti, prave klipove, dubstep parodije, pravi mi moću, pune mi kofu su vodu, vode me na pašnjak, a ne znaju u stvari o čemu se radi. Zlatno krlo, krlo, uvek efikasno, vrlo, vrlo. Slušaj sad. Ovo je mnogo glupa pesma, najgluplja na svijetu, rimuje se sve, ali nema poentu. Nemoj nikad više da je puštaš, zapitaj se dobro zašto ovo slušaš. Razvali zid! Jer on ukalja mi obraz, majko, i uništi mi sve. Ubiću ja njega, pa sebe. Ujebem ti sunce, kako ružno izgledam oko. Uragan! Uragan! Kada čujem glasove, za sve sam kriva i ja, tvoja veštica. Svuda pratiti. Neka si posla dana se zvuka. Neka si posla dana se zvuka. Neka si posla.
duka, neka se borba da da se duka, neka se borba da da se duka. Zališi kukovima, zaigraj bokovima. Poznaje tu bravu, otkrčat će, razvalit će te pesnicom u glavu. Lomi ruke rukama, lomi noge rukama, dok izbjegava udarce i razoružava. Bokserima služio kočak, da ga nisu tukli, da su ga ljubili, opet bi ga propisno ulubili. Onda te ubije, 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 onda te ubije. Limin kjere de bula, izlazim sa žurke u stilu. Ja fancy ti nula, nadrkano hodanje gazim. Limin kje sve puca, izlazim sa žurke u stilu. Nestala vam struja. Svet je lep kada sanjamo, kada sanjamo. Hajde zajedno da sanjamo, da sanjamo. Medved koji je pobegao iz zoološkog vrta je opasan i naoružan. Gdje je Beogradske, totalno pogudele, sve bi malo rakije, XNE ili THC. Stvarno niste normalni, stvarno nismo normalni, stvarno niste normalni, stvarno nismo normalni. Ti dobro znaš, pa što mi radiš je zabranjeno kod nas. Ti dobro znaš, do dubokog džepa, dok obrću se repa. Pol drogan više nema buba vidjelo. Krompir mi je uvek bio omiljena tema. Dođi nije daleko, probaj točeno mleko, proizvedeno čabuga s afričkoga juga. Tu se kao majmun što je popizdeo, hajde beži dok ti nisam ico. Majmun ico, majmun ico, si se okričio, ja sam zisnuo. Jo, ja sam se zaljubila. Beko, da si anđele moj krate, nek tvoje oči me čuvaju i krate. Begeti se guraju u klubu, hvataju se svi za kare. Begeti se guraju u klubu, hvataju se svi za kare. Spava mi na put, moj živote, na tebe sam ljud. Spavajmo, sanjajmo, spavajmo, sanjajmo, spavajmo, sanjajmo.
kaži mala sitno nožicama. Samo vej, bajo moj, samo natural. Samo vej, bajo moj, samo natural. Treba vas zvati na lečenje, jebem li vam sunce dečije. Jebeš pedagoge, jebeš psihologe, kad rasteš bez oca ko dete bogomoljke. Vas je bolji od ljudi. Kome tjero da te volim sveto, da mi sve tvoje bude sveto. Kada mene snom parao si lako, znam ja gdje, a znam i kako. P i č k a pička. Shvatih na kraju, ti nisi prava žena. Ja tebi otkinem sisu. Plitak potok, joj, plitak potoka, voda duboka. Čiha, čiha, četir noge, sve četiri krute. I niko nije kriv, ali je neko zajem. Jebaću i majku, a ja znam kome. Kufu! Kufu! Kako se bi bio? Šta sam noć ispropustio? Ništa. Joj!
jeste govna. Mi smo šampioni, ale, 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 ale. Trobe pas palje, pas palje, pas palje. Jednog dana na ulicu istrčao Iva, sad zadihan zakuhtao kolokomotiva. Jednog dana na ulicu istrčao Iva, sad zadihan zakuhtao kolokomotiva. Čeho, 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 čeho. Kad si sreća pjesni, tada dlan od dlan. Kad si srećan, pjesni tada dlan od dlan. Kad si srećan i kad želiš drugim dijelit sreće tu. Kad si srećan, pjesni tada dlan od dlan. Kad si srećan, prstima pucke dej ti. Kad si srećan, prstima pucke dej ti. Kad si srećan i kad želiš drugim dijelit sreće tu. Kad si srećan, prstima pucke dej ti. Avanti populo, alariskoza, bandiera rossa, bandiera rossa. Avanti popolo, alla riscosa, bandiera rossa, triunferà. Hey, bandiera rossa, la triunferà. Hey, bandiera rossa, la triunferà. Hey, bandiera rossa, la triunferà. E viva il comunismo e la libertà. Bas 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 bas